Namučila sam se u životu, ja znam kako je to. U toku je podela budžeta Kristina Golubovića, za drugari su strepili šta će im reći i koju svotu novca će im dati. Najviše Miko ti dajem zato što si sportista i zato što si se namučila u životu, ja znam kako je to. A ja znam više o njima i tvom sirotištu i toj ženi, krvnik i sadista, zeznut lik koja je to boleštinio, dakle ti u toj priči. Mogu da zamislim kakve traume imaš. Označili su te ovdje kao jahačicu crnog Filipa. To prelazi ukus odnosa i veze. O tebi imam poruku koju će ti proslediti Đedoviću. Ja ne znam da li te on mrzi, ali sa tvojim ocem sam bio u zatvoru, radio je posao koji je radio Čorba, rekao je Golubović. Znam i njegove poruke koje je imao i šta je radio. Jesi nesrećna, ali nemoj da hvataš na patetiku. Mislim da te Bora mnogo voli, ali to je sindrom kao sa Minom. Priznat nije priznat, ove gazda, one gazda. To je jako loše, to je pedigre. Dajem ti zbog poštovanja prema Bori srednji budžet i zato što pušiš cigarete. I da si K, imaš emociju, shvati najemotivniji bići i najbolji drugari jer su na muci kaljeni, rekao je Kristijanu Milici Kemez.